zahvalim učenicima osnovne škole Vladimir Olović sa Petrog Brda i njihovoj učiteljici Aleksandri, kao i roditeljima koji su pristali da budu njihove dece deo ovoga. Dakle, večerasnja tema, kao što znate, je teška i bolna i, nažalost, na moju veliku žalost, a pretpostavljam da žalost mnogih od vas, verovatno i svih, postala naša aktuelnost. Dakle, od kada su deca krenula u septembru, u školu svedoci smo eskalacije nasilja. Zašto večeras sam iz tog razloga pozvala i veliko mi je zadovoljstvo što sedim pored psihologa Verice Gutar Živković i naravno tu je Marko Dolaš. Marko Dolaš je, kao što znate, moj veren saradnik. Dakle, imamo ovu temu, ali kada pričamo o nasilju, mi zapravo pričamo o ljubavi, pričamo o moći, pričamo o slabosti, pričamo o svemu što je suštinsko i važno za nas kao ljude. Pričamo i o zaboravu, o kakvoj vrsti zaborava pričamo. Pričamo o zaboravu na šta smo mi kao ljudi pozvani. Dakle, šta je naša suštinska priroda kao individua, kao bića koja su se rodila i koja eksistiraju na ovoj zemlji. Mi zaboravljamo da je naša suštinska potreba da budemo voljeni i da volimo. Iz tog razloga ću vam reći jednu priču, koja nije samo priča, to je jedan, možda bismo mi ovako cinično mogli da kažemo, mi pritom mislim na zapadnu civilizaciju, jedan ritual koji se dešava u afričkim plemenima. U jednom afričkom plemenu, dakle, kada se desi da neko postaje loš za pleme, se okuplja oko njega, oni njega zovu da svi, dakle, u tom plemenu mu pružaju, rekla bih tako simbolički, zapravo oni ga podsjećaju na što on sve spreman i šta je to dobro u njemu. Pazite, loši čovek u ovom slučaju, kada smo bili, kada pretpostavljam da ste svi gledali scenu nasilja koje se desilo u Barajevu, naravno da je naša reakcija osuda nasilnica. Međutim, pazite ovo, oni prilaze tom istom nasilniku i podsjećaju ga na sva njegova dobra koje je on učinio, na sva njegova dobra. A onda taj nasilnik u jednom momentu se prisjeća zašto je on na toj zemlji, zašto smo mi tu. I oni mu kažu, ti si tu da bi volao i da bi tebe volao. Ti si vredan naše pažnje. Oni imaju pozdrav koji kaže, neću reći na njihovom jeziku, reći ću na srpskom, poštujem te, ti si vredan. Stojim, ja postojim za tebe i ti postojiš za mene. Dakle, ta vrsta kontakta u nekakvom, mi bismo rekli, afričkom plemenu je po meni najviši nivo komunikacije među ljudima. Mi ovdje nismo došli da samo raspravljamo o nasilju kao jednoj pojavi, jer ona nije samo problem srpskog društva, ona je problem šire konteksta, a to je neoliberalno društvo. A kako je neoliberalno društvo i koji su prioriteti neoliberalnog društva? Prioritet neoliberalnog društva nije čovjek, nego novac. I kada vi stavite tu vrstu prioriteta, onda ćemo doći do toga da imamo razlike među nama.
A verujte mi, što je društvo siromašnije, ono malo para koji neko zaradi, smatra mnogo većim nego u nekom stabilnijem društvu, gde ljudi, kao u Švedskoj recimo, žive nekim normalnim standardom. Mi smo, nažalost, društvo u tranziciji. Svako naše bogaćenje ili svako neimanje novca mnogo nekako brže ispliva, jel? Tako da, naša deca, hoću ovo da kažem, naše deca su žrtve pogrešnih prioriteta. Ovde imamo puno nastavnika i profesora iz škole. Oni su u direktnom kontaktu sa decom i takođe znaju, evo imali smo decu četvrtog razreda. Oni su divni, nevini i među njima nema ozbiljnih, ja to mogu da garantujem, ozbiljnih sukoba. Kada počinje problem među decom? Problem počinje u pubertetu, dakle, od šestog razreda. Tada počinje pravi problem. Zašto? Ovde imamo stručnjaka, ja neću tribinu voditi sama. Evo, Verice, za početak, dakle, rekli smo o eskalaciji nasilja koje se desilo, rekli smo otprilike koji je kontekst toga. Ono što bih volela da vi nama, ovako kao psiholog, razjasnite, otkud toliki eskalacije, to baš sad, evo, svedoci smo od septembra do oktobra, ne bih da izlazim ovde pred publikom sa nekom statistikom koja je zaista užasavajuća. Izvoli. Ja mogu bez mikrofona, baš da sam Milata. Nadam se da ćete me čuti, a i mogu se reći da pričam. Dobar dan, dobro večer. Tema je zaista značajna i dosta sam o njoj pričao ovih dana. Ja ne bih volila da mi budemo još jedan skup koji se pravi pametno, da neko kaže mi da iznosi neko svoje mišljenje. Ono što bih ja želela da večeras svi razmislimo o tome, vršnjačko nasilje, nasilje među decom, među mladima, šta sve ta pojava o kojoj pričamo i o kojoj se toliko priča i nažalost svedoci smo različitih videa i snimaka i izveštavanja kako se sve to završava, šta u stvari ona u sebi sadrži. Ja sam zamolila za ovu tablu da vam predstavim neko svoje viđenje cele priče i molim vas da se i vi uključite i da iznesete i vaš stav i vaše mišljenje. Znači, ako kažemo da imamo krug koji nazivamo problem vršnjačkog nasilja. Dva osnovna činioca su tu nasilnik i žrtva. Najčešće imamo tu i neke pomagače nasilnika, da li su to podstrekače, ovi koji navijaju, snimaju, aplaudiraju, znači navijači, podstrekači, da li su to oni posmatrači koji ništa ne učine ili se okrenu ili samo posmatraju bez ikakvog. Znači to je neki još dodatni krug ljudi koji su uključeni u celu. Kada bi govorili o samom nasilju, stvar je jasna, žrtva je žrtva, znači onaj koji trpi nasilje je žrtva, onaj koji vrši čin nasilja je krivac, nasilnik. Posmatrači su saučesnici. Međutim, mi ovdje imamo decu i mladu. Tako da nije, da se sve ne svodi samo na žrtve i nasilnike. Imamo tu kao direktne učesnike u celoj ovoj priči, takozvane agense
ili prenosioce socijalizacije. A socijalizacija to je znači umeće življenja u društvu sa drugim ljudima u svetu, u različitim situacijama društvenim. Ko su osnovne agencije situacije? Porodica, roditelji, škola, vršnjačka grupa. To su neko ili vrtić ako govorimo o manjoj deci. Znači, uža i šira porodica. Znači, imamo te osnovne činioce, prenosioce socijalizacije, osnovnih vrednosti, načina postupanja, snalaženja, veština, učenje. Pored njih imamo i šire agense ili prenosioce socijalizacije. Pa to su pre svega danas najočigledniji mediji različiti. Da li su to elektronski mediji, da li su to pisani, TV i ostalo, ali slažete se da su sva deca, pa i ova, koja su danas u centru našeg posmatranja, izložena svim tim uticajima. Pored medija, od širih agenosa, znači tu su različite društvene grupe, recimo sportski klubovi, različita udruženja kojima deca pripadaju, sekcije, Arhimedes ili već muzička škola, gde god je. I oni takođe prenose neke svoje vrednosti, svoj uticaj i vežbaju decu u toj socijalizaciji. I na kraju imamo ono najšire, a to je društvo u celini, pa tu možemo govoriti o nekim vrednostima i normama koje vladaju u društvu, koje su zastupljene. I naravno, u svemu tome imamo i, da tako kažem, civilizaciju, neki opšti trend, opšte moralne vrednosti. Kada vršnjačko nasilje posmatramo ovako, sveobuhvatno, onda vidimo da nije tako jednostavna situacija i da kada ovako pogledamo, u stvari, svi učesnici, pogotovo negde ovde da se zadržim sa prvim i drugim agencom, krugom socijalizacije, znači porodica, vršnjaci, škola, i eventualno i klubovi i udruženja, sve nas možemo na neki način posmatrati kao žrtve nasilja. Zašto je to tako? Tanja je nešto pomenula o nekom vladajućem svetskom trendu, neoliberalizmu i ostalo, ali zaista postoji jedan trend opadanja opštih moralnih vrednostnih sistema, znači u celom svetu, koji se odražava i na sve učesnike u ovom. Ja bih... Molila bi, sad će Tanja pročitati jedan. Imamo jednu knjigu koja se zove Poremećena sveta. Da li se čujemo? Poremećena sveta, Amin Maluf je pisao i on kaže ovako. Na početku 21. veka svet pokazuje mnogobrojne znake poremećenosti. Intelektualnu poremećenost koju karakteriše razustanost u isticanju identiteta, što otežava svaku harmoničnu koegzistenciju i svaku istinsku raspravu. Ekonomsku i finansijsku poremećenost koji odlače celu planetu u zonu turbulencija sa nepredvidivim posledicama, a koje su i same simptom iskrivljenosti našeg sistema vrednosti. Klimatsku poremećenost koja proizilazi iz jedne druge prakse neodgovornosti. Je li čovečanstvo, pita se on, možda dostigla svoj prag moralne nekompetentnosti? Za kraj ćemo pročitati i nastavak njegovog odgovora na sobstveno pitanje, to jest, kako on kaže, pošto je u duši optimista, on ipak ima jednu nadu za ovo čovečanstvo. Ali, za sada bih htjela da se vratim na ovaj krug
vršnjačkog nasilja. Kako to je, se slažete da su svi ovi učesnici koje sam nabrala, možda neke nisam ni pomenula, da jesu na neki način utiču na to da se javlja vršnjačko nasilje? Jer mislite da jesu. Kako recimo, kakve veze imaju roditelji kao prvi agent socijalizacije, porodica, na pojavu nasilja, vršnjačkog nasilja. Međusobne interakcije možda, supružnik. Recimo, u ovom recimo jednom primjeru smo čuli da je tu bilo nekih porodičnih problema koji su se preneli na dete, pa ono dalje, ne. Ali ono što je opšte mesto, to je da nekako malo imamo vremena za decu. Da i što imamo vremena, da smo nekako i sami kao roditelji nesnađeni, da upotrebim taj trivialni izraz, koje su to vrednosti, šta treba da uradimo, šta je dobro za naše dete, za budućnost. Prosto kao da smo i sami malo uplašeni od te budućnosti, od te pojave koja je sve učestalija i nesigurni šta o tome da uradimo. Ista situacija je i sa nastavnicima, sa trenerima, vaspitačima. Zašto? Zato što oni nemaju pravila na koja mogu da se pozovu i za koga mogu da stanu i ne postoje znači sankcije koje se za određeno ponašanje trpe i snose. Ovaj širi krug prosto nekako su zavladali vrednosti materijalne, više usmerenost na kupovinu, na obezbeđivanje, siromaštvo je. Znači, i onda se mnogo lakše zaborave koje su naše prave vrednosti i šta mi u stvari želimo za našu decu i za naš podmladak. I šta je nama suštinski bitno u svemu tome, pa im nekako nesvesno i sami propagiramo možda neke vrednosti zbog kojih posle dolazi do problema. Naravno, mediji, ja mislim da su u celoj ovoj priči, znači ne samo kada prenose situacije nasilja, nego uopšte situacija u medijima je takva da se prosto favorizuju negativne stvari, negativni primjeri, da deca prosto stiču utisak da je važno biti poznat, a ne važan i značajan po nekom sopstvenom dostignuću. Tarice, ja bih samo da napravimo sad ovako jedan presek i da ja postavim, evo samo mi napomet jedno pitanje koje je meni jako važno kada pričamo o svim učesnicima u nasilju. Znači, imamo ovakvu jednu situaciju kada svi smo gledali onaj snimak i ako bismo ga analizirali, mene je posebno dotaklo to što nasilnicu su, kao što smo mi pokušali ovdje u performansu sa decom da predstavimo, nasilnici su pozdravljani kao zvezde. Žrtva je poništena i ima jedan divan izraz, rekao ga je Paul Farmer i on je rekao da je zamisao da su neki životi manje vredni korak svega onoga što je lošo u svetu. Znači, ako mi žrtvu spustimo na nivo bezvrednosti, a to se dešava, znači mi poništavamo njenu vrednost, onda je sve moguće, onda je moguće i to na kraju završi najdrastičnije. Imamo dakle pogrešan modus, opet se vraćamo na taj modus koji se negde prečutno favorizuje. Ali prava istina o nasilju je ta da su deca i žrtve i nasilnici zapravo uplašeni i da samo traže ja potvrdu. Oni traže ja potvrdu. Svako od nas i mi odrasli tražimo potvrdu sopstvene vrednosti. Dakle, u tom teenage dobu je to još drastičnije. Ja hoću da budem primećen, ja hoću da budem zvezda.
Ako je mene društvo negde delegiralo i prečutno mi reklo da sam ja zvezda ako izvršim nasilje, a pritom ne postoji neka sankcija koja je dovoljno, koja može dovoljno da bude kazna za onog izvršenja, osim smanjenja ocene, ali tako. Dakle, ja sam negde pozvan, moja potreba za ja potrebu mi je veća od bilo koje kazne i ja ću to da radim. A iza svega toga, iza nasilja se krije zapravo slabost i potreba za pažnjom i ljubavom. Da, kada pričamo o, da kažem, počiniocu nasilja, zašto smo i njega ovde nazvali žrtvom, on jeste žrtva u tom smislu što je nasilni akt negde zamenska akcija za dobijanje ljubavi. Možda je sad prilika i da nam Marko pročita jedan divan tekst argentinskog psihijatra i psihoterapeuta Jorge Bukaja upravo o tome kako dolazi do tih nasilnih grupa i zbog čega pojedinac pada na nivo nasilnika. Divan je samo onoliko nam objasni nešto, znači ovako je vrlo... Naravno, da bismo svi želeli da izbjegnemo razočaranje koje donosi saznanje da nismo voljeni. Ponekad, da bismo u tome uspjeli, pretvaramo se u neurotične manipulatore. Vladam situacijom da bih samom sebe obmanuo i poverovao da me i dalje voliš. Da si moje uporište, štap, koji se ostavlja. I tako počinje pad. U potrazi za svetlošću susreta padam u sve mračniji ponor. Prvi stepen na tom putu je nastojanje da ti budem potreban. Postajem tvoj skrbnik. Dajem ti sve što želiš. Trudim se da ti ugodim, stojim ti na raspolaganju za sve što je potrebno. Pokušavam da te primoram da zavisiš od mene. Nastojim da među nama stvorim zavisan odnos. Dakle, želju da budem voljen zamenjujem željom da budem potreban. Biti potreban i biti voljen često je veoma slično. Ako sam ti potreban, zoveš, tražiš nešto od mene, prepuštaš mi svoje obaveze, te nije teško poverovati da me zaista voliš. Ponekad, uprkos svemu što činim da budem neophodan, izgleda to me ne uspeva. Šta da radim? Silazim jedan stepenik niže. Pokušavam da izazovem sažaljenje u tebi. Budući da je osjećaj sažaljenja prema nekome donekle podsjeća na ljubav. Ako napravim žrtvu od sebe, toliko te volim, a ti mene ne voliš, možda ću da ovim putem ide se relativno često. Šta više, svi smo na neki način njime i prošli. Možda ne tako što smo izazvali sažaljenje, no imali ikog ko nije rekao kako možeš to da mi radiš? Nisam to od tebe očekivala, razočarana sam. Mnogo sam povređena. Nije važno što me ne
ja tebe volim. Pad se nastavlja. Šta ako ne uspijem da izazovem sažaljenje u tebi? Šta da radim? Da se pomirim sa tvojom ravnodušnošću? Nikad. Ako stignem dotle, pokušat ću da me makar zamrziš. Događa se također da neka faza ostane. Silazim dva stepenika u jednom, na primjer, preskačem fazu u kojoj sam potreban i direktno prelazim u stadiju u kom želim da se zove mržnju kod partnera. Jer ruku na srce je jedina stvar koju ne možemo da podnesemo je ravnodušnost. Događa se da čovjek naiđe na rđave ljude, toliko rđave da ne žele čak ni da nas zamrze. Da li su to zaista rđavi ljudi? Želim da me mrziš, a čak ni to ne uspijem. Tako da, stigao sam gotovo do dna i šta da radim? Pošto zavisim od tebe i tvojeg pogleda, učinio bih sve samo da ne budeš ravnodušan. I zato se ponekad desi da zakoračim na posljednji stepenik. Samo da bi druga osoba zavisila od mene. Hoću da me se plašiš. Da se plašiš onoga što mogu da učinim tebi ili sebi. Zamišljajući kako za to okrivljujem tebe i razmišljajući. Jasno vam je o čemu se radi, neću da objašnjavam. Ono što bih voljela da se spustimo malo od sada u život i u ovo što se dešava po našim školama i da vidimo šta se dešava konkretno u situaciji kada vaše dete je žrtva nasilja i šta biste mogli da uradite kada je vaše dete žrtva nasilja ili kada ga vrbuje nasilnik da bude deo te grupe koje vrši nasilje. Znači imamo dve situacije koje su podjednako teške za roditelje. Naravno, ako primetite da je vaše dete ono koje vrši nasilje, svejedno. Znači, težak udarac za dete, za roditelje su sve tri situacije. Dakle, hajde da počnemo od toga da je vaše dete žrtva nasilja. Kako prepoznati i kako reagovati kao roditelj kada primetite da vaše dete, koji su to pre svega znaci da vaše dete pati, a druga stvar, šta preduzeti? Da vaše dete ne samo razotkrije to nasilje, ne samo da se mobiliše čitava okolina da se taj problem reši, nego i da dete uspe da prevaziđe taj veliki emocionalni šok, taj egzistencijalni udar. Naravno, teško pitanje. Ono što je važno za roditelja, da možda već u tom nekom predpubertetskom uzrastu negde obrati pažnju dete, nego negde da pokrene priču u vezi tih međuljudskih odnosa. Da na neki način ne pripremi dete za potencijalno dešavanje, ali da, recimo, čuje se na mediju, pročita nešto, da ne izbegava razgovor sa detetom o tome, nego
nego da pokuša da nekako taj razgovor iskoristi da detetu ukaže na neke prosto očigledne stvari. Prvo, to se dešava. Svi smo svedoci, ne možemo da negiramo. Drugo, žrtva može biti bilo ko. To je jako važno da dete potencijalna žrtva zna, pogotovo kad mu se desi tako nešto, da nije do njega, da nije ono krivo, da nije ono to koje je izazvalo nasilje. Naravno da će nasilnik birati najlakšu metu, znači neko ko je fin, miran, nezaštićen, slab, da li fizički, da li u otporu. To jeste na neki način ono što nasilnik, jer ni nasilnik nije baš suviše hrabar, ne bi inače bio uvek okružen društvom i postrekačima. Znači, žrtva može biti bilo ko. Kada dete to shvati, ono nekako depersonalizuje taj događaj. Nije to nešto što je vezano za njega lično i što je on ubačen u to. To je događaj koji se njemu desio i to dobija već samim tim neko izolovano dejstvo. Ne generalizuje ga kao sopstvenu karakteristiku, kao sopstvenu sudbinu, kao, ne znam, ja sebe kao magneta ne volje. Da zna da može da vam se obrati. Ja se sećam, sad me je Tanja podsjetila, kad su moje ćerke bile u tom nekom uzrastu, ja sam im rekla, što god da ti se desi, hoću da mi kažeš. Što god važno da se desi. Čak i da vičem i da te izgledim, to će biti tog momenta u afektu. Ali ja ću uraditi sve što mogu i što je moguće da ti pomognem. Znači, kada dete jasno dobije tu poruku od roditelja, nastavnika, razrednog starešine, te najbliže okoline, onda ono već zna put prvi korak šta da uradi. Izvinjam se, Verice, a to je zapravo poruka voleću te bez obzira na sve. Dakle, ja te volim bezuslovno. Ja mislim da je to poruka koju svaki roditelj treba svakoga dana da negde ne verbalno, nego neverbalno saopštava svom detetu. Ja ću te voleti bez obzira na sve. Ti si meni najvažniji i bez obzira šta se desilo, ja ću te voleti. Jesi slažem u to? Već smo par puta pomenuli, a to se i ovde sad pojavljuje kao motiv, a to je bazična stvar za razvoj normalnog, da kažem normalnog u najširem smislu zdravog, uspešnog ljudskog bića, je u stvari formiranje te bazične sigurnosti njemu. A bazična sigurnost se formira i osjećaj samovrednovanja i samopoštovanja ne kroz brendove, marke i materijalne stvari, nego kroz ljubav, poštovanje i pažnju. Znači, osoba koja dobija te tri stvari, znači da ga primećuje, da poštujem njega tako kakav jeste i da mu pružam ljubav i pažnju, ta osoba negde izraste u sigurno i samouvereno i dete sa samopoštovanjem. Tako da u tom izvijestu to već. I dete sa samopoštovanjem teško da će postati žrtva. Mislim, moramo to da kažemo. Dakle, može da se desi. Može bilo. Ali, pazite, ukoliko tako dete postane žrtva, ja verujem da će mnogo brže da prevaziće tu situaciju nego dete koje nije dobilo dovoljno pažnje i čiji se roditelji bave više sobom nego njime. Znači, moramo da budemo do kraja iskreni u toj stvari. Dakle, negde se opet vraćamo na roditelje, pritom ne prozivamo nikoga, samo skrećemo pažnju. Druga stvar koja je jako važna
gdje roditelji naravno nisu sve vrijeme sa svojom djecom u školi, ne znaju šta se sve dešava, tu su nastavnici. Tu je prije svega učitelj ili razredni starešina u kasnim razredima. Razredni starešina, hajde, u vršnjačko nasilje nije tako zastupljeno u nižim razredima, to kreće kasnije. Razredni starešine imaju neku važnu, jako važnu ulogu u dečijem životu i u tom uzrastu kada se svašta nešto njima dešava. Šta bi vaša preporuka bila njima? Kako da se, kada se primeti vršnjačko nasilje, ja pretpostavljam da u školama ima i znam da ima timova za borbu protiv nasilja, imamo i medijacije, i pedagoga, psihologa koji takođe sa problematičnom decom rade. Šta je nešto što, evo, što ne znamo? Što biste vi mogli nama da savjetujete, nama, mislim, roditeljima, učiteljima, da bismo mogli da se izborimo sa tim problemom. Evo, ja ću samo još jednu stvar, skoro sam imala situaciju u školi Vladimir Olović, gde su neka starija deca ušla, ne znam da li su đaci, oni su rekli da nisu đaci te škole, i maltretirala decu koji su nižih razreda. Znači, neverovatno je da je potreban, ako škola recimo nema svog policajca, da škole sada trebaju da čuvaju službena lica. Znači, izgubili smo autoritet, mi kao odrasli gubimo autoritet u odnosu na tu decu koja misle da su dovoljno moćna, da mogu da preskoče ogradu i da dođu da maltretiraju decu iz nižih razreda. To se tema nadovezuje na ovu priču. Znači, rekli smo da smo svi u ovome negde žrtve nasilja. Međutim, to što smo žrtve ne znači i da smo nemoćni, a vrlo često mi to tako posmatramo. I vrlo često se problem i proširuje i nadovezuje upravo zato što sa svih strana koji nam serviraju tu, da kažem, ideju o nemoći. Međutim, mi možda ne možemo kao pojedinac da utičemo na sve ovo, ali svako od nas može da utiče na svoj deo. Svako od nas ima neki svoj mali krug moći na koji može da utiče. Govorili smo o roditeljima, o razvijanju samopouzdanja i samopoštovanja kod dece. O mogućnosti deteta da im se obrati u svakoj situaciji. Razredni starešine, nastavnici, također, već na samim časovima, unapred mogu da imaju te priče, znači mogu da imaju temu, vršnjačko nasilje, mogu da urade anonimnu anketu, da čuju decu šta oni kažu, šta oni misle o tome. Da saznaju kakva je situacija, ono što deca javno ne kažu. Da jasno iskažu deci da oni mogu njima da se obrate. Znači, ali ono što je sastavni deo svih ovih priča, to je da se podsjetimo koje su prave vrednosti i šta je najbitnije za nas kao ljude i uopšte za društvo i za pojedinca i za dalji napredak i razvoj. E kad se setimo tih vrednosti i kada stanemo u odbranu tih vrednosti, opet je to moć svakog pojedinca nije mala jer je kumulativna. Šta to znači? Možemo da zahtevamo od škole da organizuje predavanje za profesore, edukaciju za decu, neku anketu gdje će se ispitati stanje kako je u školi u to. Znači da angažujemo, ima škola gdje deca prolaze kroz neke parkove koji su puni igala, narkomana i tako dalje. Znači sve, svuda, u svim tim segmentima postoji nešto što bi svako od nas neku sitnicu mogao da uradi.
da obuči svoje dete, da opomene neko dete gde vidi, da potpiše neku peticiju, da se založe, organizuje roditelje da traže nešto, što god, besplatne sekcije, klubove i tako dalje. Nekada u školama je bilo mnogo besplatnih aktivnosti. Naravno, nastavnici su preopterećeni, male su plate i tako dalje. Sve to zato se činjava i faktor vršačan nastav. Ali isto, istovremeno je to i faktor rešavanja. Jer kad su deca, kad im se da mogućnost da nezadovoljstvo, bes, potrebu za dokazivanje, odsustvo ljubavi, odsustvo pažnje, vaspitnih modela u kući ili gde već, gde god bi mogli da ukažemo. Kad može to da dobije negde drugde, kroz neke druge aktivnosti, a da pritom roditelj u tome ne mora da se preterano angažuje ili nastavnik i da gubi vreme, novac ili već bilo koji resurs koji nije spreman, onda to dete ima i tekako mogućnost da uradi nešto drugo, a ne da bude nasilnik. Samo tu bi recimo, hajde, sad ćemo, pošto smo na kraju, reći o asertivnom ponašanju, to je recimo, vi to vodite izvanredno i to je i poziv da dođete u sredu, ukoliko zati... A ne, ja se izvinjavam, u sredu i organizovano dolazi. A, organizovano, dobro. Ali svakako vodite... Da, ja sam trener asertivne komunikacije. I to je po meni negde zaista rešenje za ovu situaciju. Vi ukratko ljudima koji ne znaju o čemu se zapravo radi, recite, onda će Marko svoju pesmu, onda možete da postavite pitanja ukoliko ih imate. Ja se nadam da ih imate. Pa ja bih samo iznala moto asertivne komunikacije, a to je zastupam sebe, a poštujem tebe. Znači, to je obuka da svako iskaže ono što ima da kaže u određenom trenutku, da li je to molba, žalba, primedba ili pitanje, ali na način da uvažava i poštuje drugoga. Tako da, ukoliko bi, znači ja sam održala mnogo treninga za decu i mlade, asertivne komunikacije i uvek su mi ta deca rekla, ovo bi trebalo našim odraslima. U školama, već ovde, onde i tako dalje. I zaista mislim da su deca u pravu. Dve godine smo držali po školama, bio je to akreditovan seminar i nastavnici su jako dobro primili, jer im je to omogućavalo, upravo davalo tehniku, način, direktnu alatku da izlaze na kraj sa nekim problematičnim. Hvala. Evo, Marko će, pošto smo nekako zaboravili da budemo empatični i da obratimo pažnju na ljude koji su možda negde slabi u nekom smislu, Desanka Maksimović nas podseća na to. Izvoli, Marko. Tražim pomilovanje. Tražim pomilovanje za bezazlene, za njime začuđenosti nedogledne, za ljude večno maloletne, za utopiste, za preko vode prevedene želje, za preko blaga prevedene čiste, za onoga što snove vazda dene za tihe, za sedne, za one sasvim drugčije od mene, i za one sa mnom istovetne. Za nespretne i neuke, za one koji se spotiču preko praga, koji čašu ispuštaju iz ruke, za one što uvek u prikraju stanu, koje svaka mala stvar razdraga, sa kojim se svaki radosno sretne, za one koji idu zamišljeni kao da nose kapljicu na nos.
plana za one koji nisu slični meni i za one sa mnom istovremeno.